Svaka prosječna osoba živi u svetu prepunom informacija i obaveza. Ali znate odakle dolazi kreativnost? Iz rupe ničega. Kad sam odlazila na planinu, trebalo mi je 2-3 dana da se naviknem na ništa. Nema zvukova, tišina, samo priroda oko mene. I tada nastaje dosada, jer dan traje beskonačno. I baš u tom ništa mnogo kreativnih ideja je nastalo. Prostor ničega je prostor uma za sve kreativne kreativnost, talent ili način na koji je pustiš da radi. Ono što znam iz prakse je da većina ljudi kaže da je kreativno, ima ideju. Prava kreativnost je kada staviš ideju u jedan praktičan mod. Pojasnit ću. Kada dobijete ideju, trebalo bi kao dete da je istražujete, da jednostavno vidite sa svih strana, da se potpunosti pretvorite u dete. Kao dete, posmatrite decu kada vide nešto novo, kako oni istražuju. I šta se onda dešava? Tek kada počneš da uživaš u tome i tek posle razmišljaj kako da ideja pređe u praktičan mod, što bih ja rekla. Ali znajte, prvo uživajte u procesu kao svako dete kada se igra sa novom igračkom. To je kreativnost. Kada je iz uživanja pustimo da radi. Mnogo ljudi želi da bude produktivno i kreativno, ali problem je u rutini duha. Tako ja to zovem rutinu. To nije ona vaša svakodnevna rutina. I ja sam imala običaj da jednom godišnje postanem duh na mesec, dva. I da se potpunosti isključim iz svega. To mi je davalo neverovatne ideje, neverovatnu snagu da svaku ideju predočim u realnost. Danas koristim kraće intervale, jedan dan ili ceo vikend i znate šta, iz tih trenutaka, potpuno kada sam izašla iz rutine, nastao je i ovaj dnevnik. Kreativnost koja izlazi iz čoveka izlazi iz bola i iz fantazije, iz mašte. U mom slučaju kreativnost je izašla iz bola zato što sam bila ceo život živela i okružena narcisima. Moji prvi tekstovi su nastali negde sa 10 godina i dan danas imam sve sveske koje sam sačuvala od tada, jer nisam imala sa kim da pričam. Nisam imala kome da kažem šta se dešava. Moje kreativno pisanje i svo moje izražavanje je izašlo iz pisanja. U svom odrastanju čitala sam vrlo zanimljivu literaturu, metafizike, duhovne, jako teško, čak neke knjige pročitam po jednu rečenicu pa ceo dan razmišljam o tome. To su knjige prave za mene bile uvek. I prvi put sam shvatila da imam neverovatan talenat za pisanje kada sam objavila tekst i u jednom danu je pročitalo 89.000 ljudi. To je za mene bio... Dobro, nisam pala sa stolice tada. Pisala sam 8 godina svaki dan pisma. Dugačka, sve duža i duža. Krenula sam od nekih, što bih ja rekla, šturih rečenica da bi se to razvilo, da od jednog običnog detalja mogu da napravim neverovatne priče jer vidim mnogo detalja. Taj talenat, on je izašao iz bola koji su mi narcisi poklonili. Jer kod mene je sva kreativnost nastajala iz tišine, iz trenutaka koji su me polomili. Vidimo se sutra s nekom novom temom i hvala vam svima na komentarima, na svemu onome što vi meni dajete feedback, jer ja osjećam se onako, lepo se osjećam. Hvala vam za ovaj lep osjećaj svima.